Dobroveče, dragi gledalci. Nadam se da ste uživali uz novogodišnje i božićne praznike, kao i mi, da se grejete u vašim toplim domovima i da uživate uz You Planet televiziju, kao što i mi uživamo. Spremili smo vam, kao i uvek, fenomenalne goste. U pitanju je jedna fenomenalna gošća, reality zvezda. Cele prošle godine su svi pričali o njoj. Ona je jedna jedina Ana Ćurčić. Kakva najava. Ana, kakva najava. Ne kao kad odeš u ove podcaste pa pobegneš. Zamisli, da. Pa jesi. Da, hvala ti puno na najavi. Cela prošla godina je bila obeležena tobom. Bila je obeležena, ali propustili smo da je i ova. I bit će. Tek smo ušli, čekaj. Da, da. Tek smo ušli. Da, tek smo ušli. Od jedne potpuno anonimne žene, koja vredno radi svoj posao, koja se sama bori za sve. Isključivo. Isključivo postaješ reality zvezda. Haos. Haos. Totalni. Da li si to planirala? Pa ne, nisam planirala ništa od ovoga što se dešava. Ja nisam planirala i to je definitivno ispalo dobro da sam planirala. Ko zna šta bi tek bilo. Nisam. Desio se život i ja ušla u reality. Ušao suprug, nije suprug, on pa je... Pa suprug, reći ćemo, bivši suprug. Sad, da li smo na papiru ulazi, bili ili nismo, koga briga. Pa koga briga papir na kraju krajeva? Nikoga. Zato za sve ove nove nemoj ni da potpisuješ papir. Nisam. Ne, papir više ne potpisujem, osim ako neki milioner dođe. Znaš, pa onak, da se delimo. Pa da se delimo. Ana, dobijaš poziv od Pink produkcije. Koliko si dugo razmišljala? Ej, pa nisam... Htela sam ja da uđem, shodno tome sve šta se tamo dešavalo, da uđem u onaj televizor, ali pregovarali smo neke dva, tri puta i eto mene onako sa onim dobrim ulaskom, kratkotrajnim. Moram ti priznati, nisam od ljudi koji kažu ne gledam Zadrugu, a gledaju. Ja stvarno ne gledam jer nemam kad. Te večeri sam gledao sve. Pa nisi jedini. Svi smo čekali da vidimo kako ulazi supruga od nekog čoveka tamo koji je našao devojku. Šta je, šta je to? Našao devojku. Našao devojku. I da vidimo kako to izgleda. Pa kako ti izgledala? Pa iskreno meni ste izgledala moćno, iako mi je bilo žao da... Meni je generalno žao kada se gase ljubavi. E sad, ko je tu kriv, ko je tu prav, onaj gore svima nama sudi. Tako. I svi mi gore idemo sa time. Ali mi je bilo žao u jednom momentu kada muškarac ne može da se suzdrži pa pokuša da unizi ženu. Taj da, moment. Vrlo si blag i drago mi je što tako si, onako diplomatski pa, si mi objasnio. Mislim, ja nemam razloga da njega hvalim, niti da ga kudim. Ne, šalim se, nit naravno. Nit ga znam, nit me zanima, tako nit ćemo se mi sresti, baviti, nismo ovo. I baviti tako ovoj tvoj divnoj emisiji sa tim, jel' taj imamo vedrije te. Tako je. Ali ono, bilo mi je krivo da eto, zar ta muška, taj muški moment ne može da izdrži taj seksualni nagon, da prođe to pa izađi i kaži šta imaš. E, pa evo ja ću kod tebe misliti da kažem šta bi po meni bio šmekerski pogled, ajde, da je urađen. Ajde. Dakle, bili smo zajedno, desilo se šta se desilo, ja trpela, sve to, nećemo o tim temama. Da je on čovek ustao i rekao, vidi, ti si čovek prema meni bila, sve smo, pojeli smo i meda i soli i svega, zaljubio sam se, izvini. Tako je. Jel tako? Tako je. Ja ne želim više da budem sa tobom, ali jednostavno ne želim da ispadem smrad, jer si čovek. Da li bi to bilo kulturnije? To bi bilo muški. Pa to bi bilo muški. Znači, opozit toga ti je jasno šta je. Ana, vidi se da imaš tu beogradsku školu. Naravno. Pa naravno. Prošla si. Prošla sam. I... Golgotu i beogradsku školu. I Beogradu. Da, Turku. Koja je gora škola? Golgota ili beogradska? Pa Golgota. Golgot. Da. Kada sada gledaš sve to gde si pripadala nekada, da li to deluje kao tvoj prošli život ili kao da to nikad nije ni desilo? Je li te poremetilo? Pa jeste, kad sam izašla, dosta me je poremetilo i da, i loša sam bila, to priznajem. Ali kada sad ti i ja pričam o tome, kao da je to bilo u nekom drugom životu. Ja sam se preporodila. Ti sijaš? Da. Iskreno, šta se desilo? Nisam zaljubljena, to si kao vidi 100% si zaljubljena, ali ne, ja sam zaljubljena u sebe. U sebe. Da. Gde se desi taj okidač?
A, pa nije prebaciš. U trenutku, samo da, prebaciš. Dugo se to sve onako taložilo godinama i onda je valjda, eto, sada podigla se ta lepa zavesa i sad sam progledala. Kada si ušla u reality, sad da izuzmemo njega i sve to. Da. Kad se probudiš, kad si tamo okružena svim tim ljudima, dobri bili lošim? Pa, više lošim. Više lošim. Ne mogu da nabrojim puno dobrih ljudi. Dobro. Jel si bila Alisa u Zemlji čuda? Jes. Ja sam tamo bila ne Alisa u Zemlji čuda, nego ja ne znam šta me tamo snašlo. Ja sam tamo sa svime bila kao napolju. Kako si, šta ima, sve se osjećala sa ljudima, oni ljudi igrali reality tamo i zezali. Tako da bila sam ja dugo tamo, jedna nesnađena Alisa i ta, kao takva sam izašla. Videlo se to. Pa da, pobeda. Ej, da li mi je krivo što nisam pobedila? Pa nije mi u tom svi momentu. Svi smo očekivali. Da, svi ste znam svi to. Očekivala sam, naravno da sam očekivala, ali nije mene to toliko demoralisalo u smislu što ja nisam odnela pobedu, zato što sam ja u tom momentu više razmišljala šta mene čeka kad ja izađem. Malo sam bila pogubljena. I nije te toliko zanimao novac? Pa nije me toliko zanimao. Da se ne lažemo, i novac me je zanimao, ali sam imala veće probleme. Ono, to je ona fora, imali smo i veće probleme, pa ih nismo rešili. Da, otprilike. I imamo, Ana, izlazak, suočavanje sa stvarnošću, realnošću. Je li istina da ono kad kažu kao to je još gore? Pa je, meni je bilo paklo. Kada si videla svoju decu? To mi je bilo najlepši moment, izlazak mama, aca me tu naravno i podržao i sve, i to mi je jako značilo. Bila je tu i moja bivša prijateljica Milena Kačavenda. Kuma je prijateljica? Koja jeste. Čekaj, ajde nam reci, je li kuma ili prijateljica? Ona moja kuma nije. Ona je sama sebe nazvala kumom, posle postala kuma nacionale, jedna velika zvezda. I u tom smislu, kako bih ti rekla, ušla je u reality. Mislim, dobila je ono što je želela. Jel misliš da je ona sve to radila da bi ušla u reality program? Mislim da u početku nije. Mislim da je u početku... Zaista ona... govoriš iskreno, ja osjećam. Zaista iskreno i mislim da je ona u početku... I nisi surova. Da, i u početku je ona to zaista išla kao drugarica moja. Ali kasnije je to... Ta svetla i te kamere su je malo povukle, pa se onda malo više zaigrao. Jel misliš da su ta svetla i te kamere vredne jednog dugogodišnjeg prijateljstva ili prijateljstvo zapravo nije ni postojalo? E, Stevane, ja tebi moram da kažem da ja tu osobu sam upoznala u Zadruzi 7 zapravo. Na šta je sve spremna i šta je ona u stvari i ko je ona. U kom smislu? Ja sam se sa njom družila, viđala, naravno da smo prošle neke stvari, ali iznenađena sam na šta je sve spremna. I po meni je prijatelj nešto što mi je jako vredno u životu i ne postoji ništa na ovom svetu kada bi ja svog prijatelja izdala. Zarad da ne pričam čega, šta je ona uradila. Ali opet ja kažem, to pokazuje sve ko je ona, ko sam ja. U kom momentu si... donela odluku da ona preterala. Kad si skapirala stvarno da ona preteruje? Kada sam izašla, čule smo se bile, to je bio jedan put. Izvini što te prekidam. Mm-hmm. Nije moment kad izlaziš iz realitija pa ih sve zbunjeno gledaš? Ne. Ne. Nije taj moment, zato što sam ja jedva čekala nju da vidim, jer sam ja dobila unutra informaciju da se ona udaje. Ja sam bila zabezeknuta za koga se žena udaje. I vrlo se veselila tom. Dobro, Veronik je preminuo, tako? Kao? Veronik nije preminuo, ja koliko znam, on je čovek preminuo da bi se spasio. On je prosto morao da premine, shvataš? Pa i tako je, Stevane, živeli. Ja pijem čaj od jabuka. Ne, pa to je zdravo. Čekaj, čovek je preminuo da bi se spasio. Da, čovek je preminuo da bi se spasio i... Ano, ovo mi je najomiljeniji moment u emisiji. Eto, neka bude onaj highlight. Preminuo da bi se spasio. Highlight nek nam bude. Se zna uopšte ko je taj gospodin? Ne. Ja sam imala komunikaciju s početka, čovek mi se javio, rekao mi, morao sam da preminem i to je to. Tako da sve ovo dalje što ona priča,
neka priča, ali ja verujem da posle, tamo je kraj januara, već smo u januaru, bit će se svašta nam. Pa, mislim da će možda i oživeti, da. Da. Ana, kad ovo sad sve pričamo i gledamo, zaista je mnogo smešno. Ali zamisli, to je život. Kao, jeste zaista to tako? Zaista je to tako. Ja sam se čak spremao da idem na svadbu. Pa znam ja, ona je mnoge ljude zvala koji su mene zvala, no i moje decu zvala na svadbu. Da dođu, da je to 6. maj sve zakljeno. I ti izlaziš i razmišljaš samo za koga se Milena udaje. Ti zapravo ideš srcem jer razmišljaš... Da se žena zaljubila i ja glasam za ljubav, ja sam uvek od tih, znaš. Da bi došla i prvo što sam je pitala, pitala si mi Milena, ko je čovek? Ništa me ne pitaju. Udarila ga kola sa obraćika u Beču umoj. I ja kažem, ženo, Bože, je li moguće da ti se to dešava? Sve ću da ti pričam. Tužna sudbina. To je sve što sam ja čula, na kraju sam čula mnoge druge stvari, ali... Veranik je živ. Jesi, Veranik, znači je ipak živ. Da. Pa dobro, možda ipak bude svadba. Ne, ne, on je, rekla sam ti situaciju. Da, čovjek da je pametno postupio. Da. Ana, moram ti priznati da si me potpuno s ovim sad nasmijala i da sam uživao u ovom. Dobro. Sad ćemo malo da prekinemo emisiju, zato što imamo jednog divnog momka, Andreja, koji će da otpeva jednu divnu pesmu. Ajde, ćemo vidjeti malo da se opustimo. Hajde. Hajde. Ugledah devojku svoju, kako sa drugim ide, a ja sam želeo ludo, da je samo sa mnom vide. Sve ljubavi moje, suviše kratko traju, ili ja ne znam da volim, ili to drugi bolje znaju. Sve ljubavi moje suviše kratko traju, ili ja ne znam da volim, ili to drugi bolje znaju. Ili ja ne znam da volim, ili to drugi bolje znaju. Ana, da ne bi nastavili da je mnogo, što biste narodski reklo, lajamo. Pa nije. Ajde malo da, otpeva neko ajde. Nešto. Ana, znači, moment spoznaje svega toga se desio tek kasnije, znači ti nisi da. Odmah to skapirao. Nisam. Kako izgleda vaš poslednji razgovor? Mi smo imali jedan susret za sve vreme, odnosno dva. Jedan kod mene kući kratak, drugi ispred radničkog, gde je ona rekla da sam joj čak i prijetila i ne znam ti ja šta, to ništa nije tačno. I imali smo sijaset mojih poruka gde ja nju zovem da se mi vidimo, da prosto sedem sa ženom, da se ispričam ljudski, drugarski, šta se dešavalo. Međutim, do toga nikad nije došlo i onda sam saznala jel te da ulazi u sedmicu. Čak sam mi dala, kad sam je tad srela ispred radničkog, rekla sam mi ne znaš da je ulaziš, nek ti je Bog u pomoći, pa ti polako. Kako tebi izgleda, kako se ona nosi sad sa tim? Ej, iskreno, ja ne gledam to već dva meseca uopšte. Ja sam nju tužila i mnoge, i Đedovića sam tužila. Marka Đedovića? Da, i Slavinića sam, zbog. Zbog. Da citiramo Natašume Kvalac. Pa, otprilike, da, zbog. Nećemo Nataša, ali to je Natašina jedna od boljih izjava. Pa, zamisli, poslednja izjava mu je bila Ana Ćurčić je toliko jela u zadruzi, Bože me oprosti, sada ti ga ja imitiram. A ti mršava? Da, pa ja jesam tamo jela, ali šta tebe briga da li sam ja jela ili nisam, ali tako? A da bi ona i sa groba pokojnog Veranika jela. Presmešan je, zrna. Dobro, ali nema ni pokojnog Veranika. Pa, zato ti kažem da nadovezujem se, znači nema. Sve u svemu i Đedović. Tužila si ga za to? Za sve sam ga tužila što je pričao, njega i Milana. Jedva čekam to suđenje. Kako to izgleda kada trebaš da predstavljaš tabak sa ljudima kojima si bila unutra? Lepo, meni jako lepo i uopšte se nisam libila. Fantastično.
Dobro, meni ti deluješ kao osoba koja čvrsto stoji na zemlji kada nešto odluči. Da, a dok ja odlučim, Stevane, prođu decenije, ali sam odlučila. Ali si odlučila. Da, bitno je da sam odlučila, ali sam se promenila. A kako si slagala s Markom Đedovićem u realitiju? On je bio voditelj. On je bio voditelj. Da, prekrasno smo se slagali na tim intervjuima. Posle sam ispalo je da sada i on nije mogao da me gleda očima na tim intervjuima, pošto ko o čemu, baba u štipcima, tako ono meni u realitiju. Već treći mesec. Kako ti je mišljenje o porodici Kuljić, Miljane i Mari? Pa ja sam tu emotivna, znaš. Na Miljanu sam slaba i Marija, kakve god da smo mi imale, ja znam da ona reality igrač i ona žena koja tamo zna šta treba da radi. Ali, jeste, ali čule smo se nakon zadruge više puta i ne znam, ja kad vidim kako oni gledaju to dete i kako je ona posvećena tom detetu, ja ne mogu da mislim o njoj ništa loše. Prosto tako gledam. Neko bi sad rekao Marija ovako, ali ona je vrlo realna žena. Jel su one i uživo zabavne kao ona? Vrlo. Vrlo su zabavne i presmešne su. Dobro. Ana, prekinut ćemo naš intervju za još jednu pesmicu, pa da nastavimo dalje. Evo satima već stoj, tu pod prozorima tvojim, samo od sebe krijem bol. Gledam senke pripjene, da je neko drugo vreme, sad bih napravio lom. Ali znam da prava nema, da od tebe više tražim, no što možeš da mi daš. Zato puštam da me varaš, zato verujem u laži, koje pričati mi znaš. To je cena moje slepe ljubavi, to je cena tvojih nežnih godina. Ne žalim što umirem za tobom, i onako sam za tebe živeo. Ne žalim što dušu sam ti dao, jer bez tebe duše nisam imao. Ne žalim u godinama zreli, što se iza mojih leđa smeju svi. Ne žalim što s drugima te deli, samo pusti da kraj tebe ostari. Samo pusti da kraj tebe ostari. Ana, kako bi recimo sad izgledalo kada bi tvoj bivši muž ušao u zadrugu, a tu ti bivša kuma, drugarica, tu ti je Marko Đedović kog si tužila, je li ima tamo neko koga gotiviš? Trenutno u ovoj, sad čekaj da im ko je tu. Ne gotivim više ni Slađu, Slađa Češka Krčevendo i vidim da me prodala me je na keca, pa Maju gotivim, Marinković. Da. O, meni je, njima je svima nemoguće kako ja mogu da gotivim Maju kada je bila sa mojim. Pa bila je Anđela, pa je došla Maja, pa je mogla njih 10. Meni je Maja iskrena i meni je Maja šta misli, to ti kaže, ne vodi jabrove u tom smislu i to više poštem i u privatnom životu. Tako da Maju gotivim i to bi bilo to. Ana, postoji cifra za koju bi opet ušla u realici, bro? Jao, znaš koliko mi je teško. Pa da, naravno. Ali velika je. Velika? Misliš da imaju da ti daju ili? Pa naravno da imaju, sad da li hoće, to je drugo pitanje. Sigurno imaju. Pa zašto ne pregovaraš ponovo? Neću ja da pregovaram, kao vidjet ćemo. Da. Ja mislim da bi tvoj ulazak u reality program bio savršen i iskreno ja bih to volio da gledam. Pa svi bi volili da gledaju Suočenje dve lažne kume. Koji bi to fight bio? Nacionale. Zašto ste ukrale ti i Milena to od Cece Nacionale? Strašno, zamisli da poredi i da bude i Milena Nacionale i Cece Nacionale. To već nisam. Koliko ona sebe iskajpovala u stvari? A zar nije? Pa da, ali malo... Nijedna je Cece Nacionale, tako da ja bih rekla Milena... Nema kume Nacionale. Pa ne. Da. Kada bi srela ponovo Milenu, šta bi joj rekla?
Ništa. Ništa. Prošlo bi pored koje bi srećama se mi na sudu. A možda i u reakciju, ko zna. Ana, a jel si sretala njene sinove posle? Nisam, ja sam sa njenim sinovima i sa bivšim suprugom super, naravno. U divnim odnosima. Naravno, pozdrav za njih, a sa njom... Šta misliš, kako njen suprug gleda njenu ulazak u reality program? Ne gleda, on nju više ni ne gleda. On čovek uživa u svom životu, Drago. Stevane i to je to. Bio je dobar frajer i pre, tako dalje. Jeste, on čovek, našao svoj put. Nego ne znam kako bi ona odreagovala kad bi čula da on ima 20-30 godina jednu tu mlađu devojku, pa to, jedno, to bi joj ja saopštila, vola bi. O, kako bi joj rekla, ajde da čuva. Pa ne znam, nekako bi onako. Znaš šta, zamišljam te situacije. Kad ono što zamišljaš može da se desi. Znam, vizualizujem, pa ako izvizualizujem, onda manifestujem, e sad vidjet ćemo dok će manifestacija stići. Ali taj duel, ja mislim da bi gorao. Jer sve ono što je ona izgovorila, ja bi je suočila sa tim. Ali znaš šta je problem kod nje? Kada ceo dan provedeš sa njom, ona tebi 11 puta jednu priču ispriča na 11 drugačijih načina, razumeš me? Tako da ona više ni ne zna šta ti je rekla od 8 ujutru do 8 uveče. Ne znam da li je zapamtila šta je sve izgovorila u realiji. Jel to stvarno misliš? Da, to stvarno mislim i to je tako. Jel misliš da to ljudi isto tako misle? Pa ono što ja gledam i kakvi su komentari, šta mi šalju, mislim da je svima jasno. Šta ti sada fanovi na Instagramu koji su te popularizovali i gledali u realityu kažu sada kada gledaju se? Šta ti pišu najčešće? Nevezano za zadrugu. Da, pa nego imam hejtera, imam i hejtera puno, ali pozdravljam, oni su gosti, oni su prezabavni. Ja obožavam, recimo, izvini što te prekidam kada uđem na Twitter i kada vidim da me pljuju. Kako ti ne bi postao kad pogledaš znači, da nema hejtera, tako? Znači, ja to kad imam sve pljuvačina, predivno. Jer je rekao, okej, kao. Znaš što je meni interesantno? Da neko sedne i da piše o tebi tekst ili 4-5 rečenica odvoji da te ispljuje. Znaš, i onda se zapitam kakav je život tog nekog. A fanovi me podržavaju i velika im je razlika ja u zadruzi, ja sam sada, ono u zadruzi. Jesam isto bila ja, ali... Jedna zgažena žena, znaš, vrlo zgažena žena. Koji ti je moment u realityu bila stvarno najviše? Kada ono si htjela da iskočiš iz sobstvene kože? Više ih je. Više ih je? Da. Imam situaciju kada me je pljuvao, kada sam spavala kao. Kada je nasrtao na mene u raznim situacijama, jel znaš šta je poenta unutra, ti nemaš, kao gledaoc, nemaš taj osjećaj te energije, znaš, neko je ispred tebe, koji je kao ti i ja sada. Dizanje kreveta, pljuvanje, ja ne znam kad bi ti sad iznabrajala, sve mi je bilo. Ana, kao jedna žena koja je pametna i prošla puno životnog iskustva, jel misliš da je to mržnja ili da je to ipak ljubav kada neko radi sve te stvari? Nemoć. Nemoć. Da, ne bih ja to vezivala za ljubav. Ja mislim da to ljubav nije. Ljubav je nešto potpuno drugačije. A ovo je bila potpuna jedna nemoć i nesnalaženje, a dolazak mene koja sve zna o tebi. Tako da je to onaj sistem bio da me uplaši kao i što radi, da me nekako odvrati. Se uplašilo u nekom momentu? Pa ja sam se tamo Stevane jako plašila i konstantno sam bila anksiozna i konstantno sam se plašila. Ali on tebi ne može ništa da uradi na... Može. Može? Zašto ne može? Ti u realityu možeš da udariš čoveka, pa sad da li ćeš ti taj rizik snositi da budeš diskvalifikovan ili nećeš, to je druga priča. Jako, pošto sam se njega plašila, tamo sam mislila neće biti toga, ali tamo je bilo toga i tekako. Mislila si da će ipak da te udari? Mislila sam, da. Mislila sam da će u nekom momentu da neće moći da se obuzda, prosto da će ta agresija da nadvlada njega i da će me udariti. Tako da sam ja tamo puštala loptu kako sam znala ju. Šta ti sad osjećaš prema bivšem suprugu? Ništa. Ali to je zapravo i najbolji moment. E, ali to ja sam tako... Ne mraziš ga? Ne želiš mu loše? Ne Jel mrazim se čujete? Ga. Ne, pa ja sam ga tužila. Tužila, dobro, to znam, nego ako možda zove da Moka. Se izvine, da. Ma ne. Znaš da bivši uvek zovu? Pa vidi, možda Posle zove... Posle godinu, godinu i po dve. Pa može da zove, ali ovde... Ovo je baš ono, nema zvanja, nikada više.
Sada te pozove, bi se javila? Ne. Ili kad bi, ja se javljam na svaki telefon, ali kada bi videla da je njegov broj, ne. Zar nije lepše onaj moment da ostaneš sa bivšim ljubavima? Pa ja sam sa svojim bivšim ljubavima ostala prijatelj. Uhvatimo se Aca Bulić, yes. Mog druga, da. Tvog... Bivšeg partnera. Bivšeg partnera. Da. Kako je situacija sa... Dobra, odlično. Sve, to sve ljude zanima, da li smo u ljubavi, da li nismo, jer smo se poljubili koliko puta, da li Aca nestao, da li je došao, da li sam da li ja otišao. Da je bilo odnosa? Nije. Nije bilo odnosa u smislu odnosa. Ja sam sa čovekom probala, nije išlo, seli porazgovarali, prijatelji smo i svako svojim putem, ali Aca tu. Ana, da ne misliš možda da nije vreme posle takvog turbulentnog razvoda i razlaza za pravu ljubav? Možda ti je vreme da odmoriš? Jeste mi vreme, slažem se sa tobom. Ja sam samo nekako od svega toga što sam prošla i godinama pre toga želala tu neku zaštitu, večitu, da se nešto ušuškam. A u stvari sam shvatila da sam najbolja sama. Sad kad bi tražila momka, frajera? Jo, ne tražim s tebe. Pa kad bi? Mene jure ko lud. Kako izgleda taj savršeni posle takvog braka? Ne mogu da ti kažem. Znam samo šta neću. Šta nećeš? Pa neću ograničenja, neću nepoštovanje, neću bilo kakva varijanta uslovljavanja. Želim onako jednu slobodnu, lepu vezu, nikakav zajednički život. To kao da živimo zajedno ne mogu. Imam svoje vreme, vidimo se kad se vidimo, putujem s prijateljicama, radim. To je to. Takva sam sada. Za dve godine kad me sretaš možda ti kažem, sada ne, na svadbu, razumeš? Da. Kako je izgleda sad jedan tvoj dan posle svega što si prošla? I život uopšte? Pa, prirodno, normalno, bez stresa. Probudiš se? Kako ja želim, probudim se, to mi je ritual, kafa, telefon. Ne bih, da ti kažem, ne volim puno da pričam kad ustanem. Takođe. Totalno volim svoj mir, što nisam imala. Teretana, to mi je onako, sad sam i te treninge online pokrenula, pišu knjigu. Ajde nam ispričaj malo više, ja sam teo da mi inače kažeš vezano za tvoje treninge, pošto jako lepo izgledaju reklame na Instagramu koje kačeš, jer ti se pratimo da, i pre nego što da, si postala popularna. Da, ja tebe pratim, isto i ja tebe. Kako si krenula te treninge i kako... Online sam krenula, javile su mi se žene iz dijaspore. Imam sa sada tri formirane grupe, radit ćemo na Skype-u i radimo, treniramo. Bravo. Živo, lepo. Kako si rešila to da pokreš? Pa to je moja velika ljubav. Znam. Ja sam htela da otvorim ili teretanu ili salon lepote, ali obe stvari volim podjednako. I onda rekao, da je žene me non stop pitaju, Ana, aj nam snimi, pošto sam YouTube pokrenula, snimi nam neke vežbe. Ja kažem, što ne bi ja, idem u teretanu, što ne bi ja sada trenirala? Eto, da pomognem že. Tako da sam okupila lepu ekipicu, vidjet ćemo kako će bude. Pa bit će sigurno lepo. Da. Kako je izgledao moment gde si rešila da otvoriš svoj YouTube kanal? Ja sam ogledao jedan snimak. To zapravo izgleda kao neki tvoj mini reality. Lifestyle, da. Totalno sam spontana, snimam i zaljubila sam se u YouTube. Stvarno. Ja ne mogu da živim sada bez toga. To tako ide? Ja ne znam jer ja nemam, ja se plašim da to napravim. Pa, ti kad bi, ja mislim da, ti si vaga. Da. Pa dobro, eto, gospodine. Pa da se upoznamo, molit ću. Pa sve ti je jasno. Bože, svašta. Sve ti je jasno. Tako da, ja sam skroz ušla u taj YouTube. I vrlo sam, ja to lepo sada za mesec dana imam preko 3000 subscribera, da se zna. A poslednji video mi je, pa blizu, preko 40.000 za 3 dana. Ana, kako izgleda taj moment kad kreneš da snimaš? Spontano, ja sam to sa Banetom krenula, hajde da krenem da pričam, da ljudi me narod... Bane Đarić? Da, Bane. Da me narod upozna prosto kakva sam. Naš reality nije merodavan da vidi ko sam ja i šta sam, da me ljudi vide kako živim. Deca neće da mi se snimaju, to mi je krivo. Dobro, ali moraš priznati da je to i bolja stvar. Bolje, da, dobro, mogli su malo da mi učin. Ja ih kažem, učinite mi 2 minuta, neće. Tako da mi izgleda, znaš, snimam sve što mi je spontano i zašto želim taj neki trenutak da ljudi vide. I lepo mi se pokazao. Sad trebam da snimam, da prankujem moju mamu.
Da, pa znači hvatačeš se i za te neke zanimljive tipove, da. Da. Jedno pitanje na koje ne moraš da odgovoriš, ima li para od toga? Da. Da? Da, treba vremena, ali ja nisam to počela zbog para. Ja sam to počela eto, iz želje da na nekom svom kanalu predstavim sebe, ali treba da se naravno odvoji vreme i uloži li ima para od toga. Mislim, ja sad ne zarađujem, to hoću da ti kažem, da, da, da. Ne znam šta. Ali meni je bitno da ja steknem svoju publiku i da me prepozna kao ovako kako je. Šta ti fanovi kažu? Da li trebaš da uđeš? Da, na, u zadrugu? U zadrugu. Da, svi, svi biš. Neki, pazi, ima neki 20%, Ana, nemoj to nikad sebi da dozvoliš, ali većina bi volala da me vidi, opet ti kažem, u tom jednom spektaklu. Kada kreneš taj moment kao možda uđem, ili postoji ovde nešto ono kao da ti zaigra pozitivno? Ne. Ne, ravna linija? Ne, ravna linija mi je zato što ja znam kako bi to tamo izgledalo i ja znam da bi ja nju saterala stvarno još. Ana, ti si jedna vrlo opasna žena. Pa ne, ja sam samo realna i svesna sebe. Da. Ali stvarno bi je saterala u ćošak i da li ću na sudu, da li ću javno, vidjet ćemo. Koliko si tužbi podnela? Tužila sam Ivana Marinkovića, Đedovića, pa zato što je rekao da sam prostitutka koja prodaje svoje telo za 100 eura. Aha, između ostalo. Onda on ne može ni prostitutka da bude. Pa ne može, njega zaboralo i tih 100. Onda hoće, on ne može ni prostitutka. Tako da sa njim sam imala jedno ročište, to je sveđu dva, izvini. I sada mi je sledeća Milena Kačaventa. Između toga treba da bude Slavnić, pa ću te obavestiti kako je to sve. Mi možemo doći da snimamo? Naravno, pa dolaze da snimamo. Dolaze? Da. Da. Moraš da se dobro doteraš za taj sud. Znaš ja kako? Sam bila kulturna kao i uvek kaputić, sve kamo treba. To suđenje sa Milanom, će to biti dok je ona u Zadru? Aha, ja sam to namerno objavila na Instagramu, taj poziv, da ne bude kako nije mogla da dođe. Da se vidi da je ona pozvana dva tad i tad. Jel oni tamo imaju, imaju uslove da nekog mogu da izvedu i da ide na sud? Kad sam ja bila unutra, izgledali su na suđenju. Jeste izlazila nekada iz reality? Ja nikad. Ja sam u reality-u bila hermetički zatvorena žena. Ništa nisam imala. Šta si radila prve večeri kad si došla kući? Popila lek za smirenje i lega da spava. Pa da. Tri dana. Tri dana. Jako. A reci mi, jel si se ono budila, još si... Pa ja sam imala poremećaj, znaš, to sam pričala, ja sam okrila na 10 minuta od stresa. I bila sam jako loše, tako da sam se borila sa svim mogućim stvarima koje su me snašle, pa onda selidba, pa haos. Nisam dugo ja bila dobra. Neka dva, tri meseca, dva meseca poslednja sam onako... Kakav ti je bio prvi osjećaj da se izađeš javno i da se pojaviš, jer izlaziš kao popularna žena? Pa nisam bila toga svesna. Ja i kada sam izašla to prvo večer kad su mene opkolili novinari da mi pričaju o sekirama, lopatama, noževima, da me kupila Milena sa trga, znaš tu priču? Pričala je bre da me je Zvezdan rešetao noževima, da je lip